Moja luda avantura sa Jojo avanturom se nastavlja ovde u trećem delu. Kao što znate, ja sam nedavno počeo da čitam ove mangije i ovde se fokusiramo prvenstveno na mangije. Prvi deo je bio po meni veoma loš, poprilično užasan. Ja mislim da sam mu dao 4 kao ocenu. Drugi deo je napravio neke korake, dobre korake napred, ali dalje ništa, stvarno ništa bitno i ništa posebno dobro. Mislim da sam mu dao 6 i skroz me začuđuje da je treći deo u stvari lošiji od drugog. Ima nekih boljih momenta, to niko ne može da spori, ali jednostavno Araki, ja ne znam kako nije znao ovo bolje da izbalansira, kako nije uzeo negativne, kao da je uzeo pozitivne delove iz prva dela i učinio ih boljim, i onda je uzeo i negativne delove iz prva dela i učinio ih još gorim. Očigledno da ovde ima malo više eksperimentisanja, ali tako upoznajemo se sa standovima, ali jednostavno ovih 150 i ne znam 3-4 čaptera koliko god ne zaslužuju moje vreme. To je previše vremena uloženo i jako malo stvari je nazad poklonjeno meni u ovom čitanju. Ja mislim da je ovo bilo veoma veliko traćenje vremena, većina ove mange. Uopšte nisam želeo nekada se vraćam ovoj mangi da je čitam, jednostavno morao sam se teram da nastavim i u nekoliko trenutaka sam bukvalno pada u san, jednostavno toliko me uspavala koliko je bilo dosadno. Ovaj video može da traje 100 godina, ali ja ću pokušati nekako da ga učinim malo kraćim, zato što ovde ima jako puno stvari da se priča, jako puno likova i stvarno ne bi volao ovo da traje 20 minuta, tako da bacimo se odmah na sam početak, vidimo da je dio živ, ima telo glavnog junaka iz prvog dela i bukvalno ono što nas tera napred u avanturu je Holly. Ona bukvalno je na samrti, da bi nju spasili moramo da ubijemo Dia. I tu kreće ova naša avantura, potpuno glupa primesa, ne zato što je tako predstavljena, nego zato što nema nikakvog smisla, ne spominje se uopšte u toku ove mange. Holly se spomene možda 2 puta u ovih 100 i nešto čaptera. Ja na kraju, kad smo se vratili nazad i kad smo videli da je ona dobro, sam skroz zaboravio da je ona uopšte lik ovde, da ona uopšte postoji, da smo zbog nje krenuli sve ovo. Ona je ćerka i majka dvojici glavnih likova u neku ruku, mada oni stvari nisu ni glavni likovi u ovoj mangi po meni. Da ima toliko malo potrebe da se ona spominje i da oni uopšte nekako iskazuju tu svoju neku ljubav i želju da je spase kroz čitavu mangu, je meni bilo suludo. Bukvalno bilo šta drugo je moglo da bude premisa. Osveta, samo saznavanje da je Dio živ je bila dovoljna. Ja kontam da je ovo možda bilo zbog to kao, oni su morali da brže da idu. Imaju, ne znam, 50 dana, 40 dana koliko da je spasu, inače će umreti ako ne stignu tamo na vreme. Ali u jednom trenutku Araki ovde ne daje, sem u par rečenica kao moramo da požurimo, što ništa ne znači u mangi koja traje ovako dugo, koja ima voliko borbi, bespotrebnih borbi, bespotrebnog stajanja i skrećanja sa ovog puta. Ni u jednom trenutku ja nisam osjetio da nam je autor dao do znanja da u stvari ovde postoji nekakva žurba i da postoji uopšte nekakva potreba da oni brzo stignu tamo da idu. Tako da po meni je ovo potpuno promašan početak i ideja zbog koje se upuštamo sve ovo. S druge strane, ja kontam da neki ljudi iskreno boli kur, zato oni su ovde zbog avanture, zbog borbi i zbog likova i ja bih rekao da ova manga pada i barem u 2 od te 3 stavke ovde isto. Ova avantura je previše dosadna. Ja sam bio oduševljen kad sam vidio da ćemo posetiti nekoliko različitih mesta, idemo i u Pakistan, Indiju, Egipt, Hong Kong. Sve je to super, ne provodimo mi tamo nikakvo vreme, bitno da bi upoznali malo bolje ove naše likove na neki kvalitetan način, iako se upoznajemo kroz neke šašave trenutke. Ne upoznajemo se sa tim zemljama kojima se nalazimo, Araki se spreda sa Indijom često i to je bilo smešno za vidjeti, ali stvarno se ne upoznajemo sa tim zemljama tu, sem vizuelno malo kroz pejzaži, kroz jednostavnu strukturu i arhitekturu tih mesta. I jednostavno nije bilo bitno gde smo, kak ima veze gde smo, da li smo u Egiptu ili Pakistanu ili Indiji, uopšte nije bitno, zato što sem tih pozitivnih slika i kako malo drugačije gledaju likovi, jednostavno ništa nema veze, mi se samo borimo sa potpuno nebitnim likovima. A likova ima malo više glavnih, ima ih sada 6, jer ovo je ekipa od 6 likova, što je meni bilo na početku dosta zanimljivo. Mislio sam da ćemo stvarno imati prilike da vidimo kako oni postaju pravi prijatelji, prava porodica, kada neko umre, a znao sam da će neko umreti, u svakom delu neko umre, mislio sam da ćemo nastaviti ono iz drugog dela, da će jednostavno to imati udarac, da će biti bitno, apsolutno nema nikakvog. Ja mislim da ovi likovi stvarno nisu dobro iskorišćeni, da jednostavno nismo proveli vreme na pravi način i upoznali zašto je njima stalo jedni drugi. Neki se poznaju od pre, ko da se ne poznaju uopšte, neki su porodica, ko da nisu porodica uopšte. Jednostavno je bilo jako čudno koliko je Araki malo vremena proveo uopšte davajući neku dušu, meso, pozadinu, istoriju i pogled u budućnost ovim likovima koji su ovde sa nama svo vreme. Stvarno toliko promašenih potencijala i nekih
trenutaka koji su mogli mangu da podignu puno više nego što trenutno jeste. Jedan od možda i glavnih nekako problema je što imamo Jotara, imamo Josefa, oni su jebena porodica. Joseph, ja ne znam šta mu se desilo, naspram drugog dela da je on bio ono kao lukav, zajebant, šaljiv, pun života, znao je kako da zajebe svoje protivnike, imao je onu svoju uzrečicu uvek, ovde kore, to je sve odnešeno. Taj čovjek je nestao, ja znam da je on sad stariji, ali jednostavno niste mogli da uzmete dušu iz njega. Jedan od bitnih trenutaka gde sam ja u stvari se setio da sam ga zbog toga volio u drugom delu je na kraju kada ga ožive i kada se on zajebava da je dio u stvari dalje u njemu. I nakon rekao, da, brate, to je taj lik, on se tako zajebava, to je on. Ima par još trenutaka kada piša sa Avdolom, ili kako se zove taj lik. I tako ima nekih trenutaka, ali meni je bilo skroz ta njihova veza koja stvarno treba da ih drži zajedno, pogotovo zato što je Jotaro onako hladan, Kevu bukvalno zove kurvom ili šta li je već, i onako proručeno skroz i ne priča puno i stvarno ste mogli da imate dobru dinamiku između ta dva lika i onda na kraju kad se desi sve to što se desi, to je sve moglo da bude više udarnije, ali Joseph je moglo da bude bilo ko. Stvarno bilo ko. Ja, sem na kraju kad se izgovori tih par nekih reči kad on kao umire taj prvi put i kad mu ostavlja poruku kako da porazi Dija i šta se sve tu desilo i moglo da bude puno bolje, puno upečatljivije, ali ovdje je to skroz neiskorišteno. Isto tako sve se to vodi kroz sve ove likove. Joseph zna Avdola od pre, ja mislim da oni stvarno nisu iskorišteni nimalo. Avdol je po meni potpuno iskorišten lik, umire 2 put, u stvari prvi put ne umire, mada mi mislimo da je mrtav. Način na koji se izvuko i zašto ekipa nije rekla Polnarefu, ili kako se zove, Polnaref, da ovdje imam zapisane imena, ne mogu da im zapamtim sve imena, zašto ni njemu nisu rekli da je on u stvari preživao i meni bilo totalno glupavo, ali to sam već nekako navikao da ove magije izgleda takve stvari baš ne sveta ozbiljno. Način na koji je preživao meni bio totalno tupav i tačno sam znao kako će umreti ponovo. To je lik koji se žrtvovao prvi put i koji pri kraju mange govori o ostatku ekipe sa kojim je ostao da ni po nikakvu cenu ne žrtvuju jedni druge sebe za jedni druge, iako neko umre da nastave napred, da moraju da idu napred, da se ne vraća da spase. I u tom trenutku sam rekao, da, ovaj lik će opet da se žrtvuje za nekog. I tako će umreti. I tako je i umro. Jednostavno sve je ovde očito. Ja nijednom trenutku u ovoj magiji, čak i onim najnapetijim trenucima, nisam sumnjao u to šta će se desiti. Možda samo kad je Vanilla Ice se borio, koji je u stvari se ispostavio da je bolji dio zato što je pokosio puno više ekipe i on je jedini lik od tih nekih glavnih protivnika koji je meni nešto značio i stvarno bih volao da se on više pojavljivao. On se pojavljuje na kraju, uništi pola ekipe, ima super stand, ima super moć, ima super dizajn, sviđa mi se kao lik, ali onda, brate, većinu mange od svih tih nebitnih likova koji potpuno nemaju veze nikakve u ovoj mangi, sem da napune stranice, mi Whole Horse-a vidimo, ne znam, 4-5 puta. Kaki kurac, zašto vidimo njega? Niti ima zanimljiv stand, niti ima zanimljivu moć, uvek mora da bude sa nekim, totalno glup lik, umre na zanimljiv način, ja bih rekao, zašto njega vidimo toliko puta? Mogo je Vanilla Ice malo pre da se pojavljuje negde, onako da im iskoči samo da pokaže sebe kao nekakvu moć, kao nekakvog ozbiljnog protivnika i meni bi bio puno draži da smo saznali malo više o njemu. Whole Horse je totalno promašen lik. Imamo ona 2 brata, ja sam zaboravio imena, imaju neka čudna imena, da jedan od njih može se pretvara, da menja facu i izgled svoj, drugi je mali dečkić koji ima strip koji govori budućnost. Zanimljivo, skroz zanimljivo, zato što nije fokusirano na borbu i na udaranje, ne znam ja šta, ali normalno već prvi put kad se upustimo u tu prvu borbu s njima, znamo kako strip funkcioniše. Znamo da jednostavno jeste da govori istinu, ali uvek se nešto tu zajebe, može da se zajebe, zato što umire njegov brat koji se maskirao u njega, opet na šašan način, a Araki pokušava nam kaže, a možda se neće desiti, ali znamo da će se desiti. Po meni je to potpuno glupo iz tog razloga zato što kasnije vidimo puno zanimljivu borbu, po meni, između tog klinca i Whole Horse-a i način na koji se metak vraća nazad i prolazi kroz stranicu stripa je meni puno bolji. Ali mi u tom već trenutku znamo da taj strip može da zajebe stvari. I tačno znamo da će to da se desi. Koji kurac u tom trenutku pomislio da će Jotaro da umre? Jednostavno niko. I znali smo da će opet da se zajebe. Po meni je ta borba kad bi bila isključena od prve bila puno bolja, kompleksnija, iznajmljivija i smešnija borba na kraju, ali kad već znate kako šta funkcioniše, jednostavno gubi svaki smisao. I to je bio
najveći pad tih likova koji se pojavljuju, zato što već znamo kako funkcioniš njihove moći, već znamo kako mogu da izgube i opet gube na isti način. Imamo još dva brata koji su imali isto interesantne borbe, a to je Darby braću, oba dva su kockari i prvi put kad upoznajemo prvog, on je onako tipičan kockar. U njemu u stvari ono što ga čini zanimljivim isto što boli ga kurac u neku ruku šta dio uopšte planira i šta hoće da radi. On je jednostavno kockar u duši, ali isto tako govori da je spreman da vara. Ako nekog ne uhvatite da vara, on je dalje pošteno pobedio. I ono što je ova borba učinila interesantnim je to što Jotaro možda prvi put ne koristi svoj stand za borbu. Njegov stand ima nevjerovatno brze reflekse, nevjerovatno je brz. Tu se onda dovodi ta sumnja da li on sebi zamenio karte, da li nije. Ono što je tu očigledno, imate negativca koji vam bukvalno govori da je u pokeru ok varati i koji poker i kockanje smatra nečim najsvetlijim, to mi je jednostavno vrhunac života. Najgori mogući način za sjebati kockara koji sebe drži na visokoj poziciji je ako mu stavite blef. Znao sam da će da blafira Jotaro. Šta drugo će da uradi? Normalno neće iskoristiti svoj stand da zameni karte, normalno da će da ga zajebe, zato što je to najveći poraz zato. Tako da meni ta tenzija koja je tu bila, i ako se igra sa životima, svojim životom i životom svojih saboraca, jednostavno, da, brate, izgubit ćeš na blef, tačno ćeš izgubiti tako, znao sam da ćeš izgubiti tako. I onda se provacimo kasnije na njegovog brata koji ih provodi kroz igrice, bukvalno kroz igre i tako se kockaju s svojim životima, on ih pravi lutke. I to je lik koji u stvari vara sa svojim standom, zato što može da vidi šta mislite, da vidi da ili ne na odgovor koji postavi, na pitanje može da vidi odgovor, ali on u neku ruku govori, ja nisam kao svoj brat, ja ne varam, ja igram pošteno. Kako će tu pobediti naši glavni junaci? Tako što će varati. Araki jednostavno sam sebe izdaje, koristi isti trop, koristi iste načine da nam predstavi iste moći od istih likova ili od drugih likova, ali već znamo šta će da se desi. Toliko je očigledno. Jednostavno čovjek ne zna da nam okrene ta neka očekivanja i da ih stvarno zavrne na kraju. Ja ni u jednom trenutku nisam stvarno mislio da će ovde neko u ove dve situacije da izgubi, normalno, to se nije ničkivalo, ali sam tačno znao kako će se završi i koliko god je to kroz crtež dobro predstavljeno, po meni je bilo, nije imalo nikakav taj pik, nije imalo taj vrhunac da sam je onako, brate, ne mogu da mi se ovo desilo. I ja sam vidio neki ljudi, taj bluff i koliko je hladan Jotaro bio kad se kockao s ovim, kad su igrali poker, šta li već. Za mene je to bilo skoro znako, da znam, ajmo sam da stignu kraja, znam šta se dešava, jeste super predstavljeno, jeste da oni tu lude imaju te ekspresije i sve to, ali jednostavno, kad znaš šta će se desiti, zato što autor nije dobar pisac, onda to jednostavno gubi tu neku svoju veličinu i jačinu koja vam je predstavljena. Tako da možete da vidite da imam veliki problem sa likovima prvenstveno. Sem toga što je manga oduzela previše vremena, stvarno imala nikakvog smisla. Iggy je isto još jedan lik koji je po mene skroz promašen zato što vidimo na kraju da je on kao sebičan, hladan, brine samo za sebe, boli ga kurac. Takvi likovi uvek imaju taj okret, gde u stvari vidimo da im je stalo od nekog. I ta njegova borba, glavna borba, da kažem, da je onda se bori protiv one ptice, nam to i pokazuje. Tačno smo znali da će se vrati, da će da žrtvuje sam sebe i da će na kraju za uzvrat da dobije ljubav nazad. I to je stvarno moj najveći problem svima, zato što te borbe jesu stvarno onako sjebane, ta ptičurina je totalno morbidna, spremna je da ubije bilo šta, tamo zakolje bukvalno one kerove. Morate takim likovima da date više dubine, da bi imalo smisla to što rade i da bi stvarno onda taj njihov okret na tu stranu, gde jednostavno vidimo da su dobri u duši, mora da ima onda neki veći udarac i neki veći pečat, a ovde nažalost to nema, zato što nijedan od ovih likova osim jednog, ja bih rekao, u čitavoj mangi nema to vreme, nema tu ekspoziciju koja je stvarno u ovom trenutku više nego potrebna. Toliko su nekad bezazleno predstavljeni, kako im ništa skoro, ima tako dobar početak, svi su ga odjebavali, niko nije mogao da vidi njegov stand, osjećao se osjećeno svih, sam sebe je bukvalno osekao od svojih drugara i ostalih ljudi i onda je konačno našao ekipu, bukvalno ekipu koja ga je spasila prvenstveno od Dija u neku ruku i našu ekipu koja to u istom je sosu kao i on, imaju iste standove, mogu da vide to, mogu da mu postanu porodica i taj lik nema nikakav rast, bitan rast. Ja ne pričam ovde o tim šašavim, smešnim trenucima i nekim sitnim detaljima koje vidimo u toku ove mange, zato što ih ima koliko god hoćete, ali
ta prava srž tih ljudi se ne pokazuje uopšte, onda kad se pokaže za kako je to na kraju. I on bukvalno u neku ruku sam priča o sebi ili neko objašnjava tu njegovu pozadinu i on i Joseph na kraju, Joseph na kraju, kada Joseph skonta da im je on ostavio bukvalno rešenje za stand of the, da zaustavlja vreme. Joseph to nikad ne bi mogao da skonta, zato što nikad nije bio blizak lik sa njim. Zato što ne razume kako on funkcioniše, zato što ne zna kako ovaj čovjek razmišlja, zato što nikad nismo stekli tu povezanost između ta dva lika. I jednostavno meni je bilo teško da verujem da neko ko je toliko osjećan od svog kolege može na osnovu toga što ovaj puca u sad da shvati u stvari čitavu tajnu jednog nenormalno jakog stenda. Tako da to su moji najveći problemi ovde. Ja znam da je možda Jojo onako malo opušteniji i šašaviji i ja to stvarno poštujem, ali za ovake trenutke, za mene barem su potrebni jači likovi i ovdje ih uopšte ne dobijamo. Najbolji lik u svemu ovome je Polnareff. Jednostavno čovjek ima najviše rasta, ima najbitnije borbe i njegove borbe vode negde. Vidimo njegovu prošlost, vidimo njegov rast, vidimo njegovo shvatanje zašto jednostavno tu neku bol mora da pusti, iako bi ja volao da smo malo više vremena proveli sa tim kakav je on odnos u stvari imao sa svojom sestrom, malo dublje da smo to istražili. On najviše ima konekcije sa ostalim likovima, najviše se zbližuje s njima i vodi neki od najbitnijih trenutaka u čitavoj mangi, tako da jednostavno u neku ruku sporedni lik postaje glavni lik i do samog kraja ima tu neku srž koja je mene vodila napred, iako mislim da je većina tih borbi u kojima čak i on učestvuje u sredini nisu bile nimalo bitne, ali ja sam već skontao da je to jedan od omiljenih likova ljudima iz ovog broja i uopšte mi nije ni čudno zašto je to tako, zato što imao je jednostavno najviše vremena i najviše ga Araki iskoristio da prikaže, da u stvari možda i može da prikaže nekakav rast čoveka, ali ono što primetili ste da u stvari na kraju, posle svog tog Monster of the Week i oduzimanje vremena, moj najveći problem je u stvari pisanje ovih glavnih likova, njihovih odnosa i u stvari tih nekih srži dubina koje treba da posjetuju. Ja mislim da Araki dalje ne zna da napiše kvalitetan tekst, kvalitetnu naraciju, to je njegova najveća boljka, očigledno je da čovjek podiže svoj crtež iz dela, gde svakog broja jednostavno raste, ovde vidimo Vanilla Ice dio izgledaju fenomenalno i možda nam daju pogled u taj njegov stil koji će ga pratiti i kasnije, što se meni stvarno svidelo. Mislim da čovjek jednostavno akciju crta besprekorno, sviđa mi se dizajn njegovih likova, stvarno ja mislim da polako dolazi na svoje što se tiče crteža. Isto tako ima dobre ideje, imamo to putovanje, imamo veću ekipu, imamo standove, jednostavno sve te dobre ideje on ukaljao sa lošom egzekucijom svega toga, postavio je nešto dobro, što svako može da postavi, svako može da pusti svoju ekipu u neku veću avanturu, veću od života, ali onda sama ta egzekucija i pisanje svega toga mora da bude na nivou. Za mene u ovom delu to apsolutno nije bilo tako dobro. Isto ono što bi napomenuo je da ovo je trajalo predugo, bojim se četvrtog dela zato što traje još duže, znam da ljudi govore da je to stvarno jako dobar deo, jedan od najboljih, ali govorili su tako i za neke druge delove koje sam čitao ovde. Stvarno se bojim, zato što ne bih stvarno volao da potrošim opet ovako puno vremena i da ne dobijem nešto stvarno dobro nazad, ali ja sam se opustio u ovo do kraja, ja idem do kraja, čitaću sve do samog koji god deo bude izlazio kad ja budem stigao do njega, čitaću do tad, ja se sad bacam na treći deo, hoću da pogledam anime isto, tako da očekujem da će tu da me čeka patnja isto, ali u svakom slučaju da, ovo je bilo veoma poražavajuće ponovo, ja jednostavno ne vidim kako mogu da ocenim ovo više od dvojke. Dvojka je kraća, ima puno problema, ali daje vam puno bolje glavne negativce, provedete puno više vremena s njima, što ja mislim da je veći kvalitet, dio je ovde, iako je jednostavno, ima neverovatnu auru, ima neverovatan taj vibe oko sebe i stvarno odiše glavnim negativcem i super ga je bilo gledati na stranicama, ali jednostavno ne provedemo, sem u borbi, ne provedemo puno vremena sa njim, nemam nekakvu ideju zašto on sve ovo će da radi, iako znamo, i jednostavno opet teško se povezati sa njim kad malo bolje i dublje pomislimo diju, sem tog nekog vizualnog prikaza i tog jednostavno njegovih jaja koje posjeduje i super standom i odličnom borbom na kraju je
po meni opet to samo dobro osmišljen lik, akciono i nikako drugačije. To je to. Idemo na četvrti deo. Morat ću da dam malu pauzu u svemu ovome. Ja mislim da će ovo biti 6. Ja mislim da je čak ovo slabije od drugog dela isto, da stvarno zasluži manju ocenu, ali ja mislim da će ga oceniti negde oko 6 zbog tih nekih dobrih delova koje je Araki ovde doneo. Ali još jedno onako porižavajuće iskustvo što se tiče JoJo za mene i stvarno očekujem da će četvrti deo da bude bolji, tako da vidimo se u tom videu i hvala vam svima. Ćao, čao.